Harizma i humor se vezuju za ovog niškog muzičara, koji je i hirurg po struci. Reč je o reperu Dragutinu Grozdanoviću, koga verovatno publika mnogo bolje zna kao Furija Đunta. Stihove ovog nišlije slušaju širom Balkana, a večeras nastupa i u rodnom gradu na amfiteatru na Nišavskom keju. Dobrodošli u studio Južnih vesti. Hvala Bolje, osnašo, hvala na pozivu. Evo, ovo je neka svojevrsna najava za večerašnji nastup na keju u okviru manifestacije Dođi na amfi. Nastupate sa Malim Miretom, s kim još? Demonio, Mali Mire, Fox i ja nastupamo večeras. Festival traje 2 dana, sljedećeg dana također postoji program Bad Copy, Aristokrat Music, to je kao njihov showcase, vi izvođači iz tog labela nastupaju, tako da pozivamo ovom prilikom i ovim putem sve. Ali evo, večerašnja postavka su Nišlije, je li tako? Osim Samo Foxa, Fox. Da. Da. Iz Novog Sada. Da. Mislim, dobro, on je iz Sremske... negde iz Vojvodine. Negde iz Srema, ali žive u Novom Sadu, sad u Beogradu živi, tako da, mislim, recimo da je sada beogradski. Dobro, vi se svi dobro znate i sarađivali ste, čak sa Demonijom imate i zajednički projekat na kojem radite. Pa dobro, mislim, sad nije čak, ja sam tako i počeo, znači ja imam i solo projekte kao Furija Đunta, ali i sa Demonijom u grupi, grupa nam se zove Big Crew i prvo izdanje zvanično mi je baš Big Crew sa njim, da. To je bilo 2011. 2017. smo i drugi zajednički album izdali, zove se Institucija. A sada u 2019. izbacili smo 2 singla, znači 2 spota, nas dvojica, dakle ne kao solo izvođači, tako da otprilike jednako delujem i zajedno sa njim u grupi i kao solo izvođača, u zadnje vreme skoro isključivo sa njim. To je to. Da, nastupali ste širom Balkana, kao što sam rekla. Ovaj. A kako je nastupati pred niškom publikom u Nišu? Pa pred niškom publikom je najveće zadovoljstvo. Naravno, predstavlja zadovoljstvo i kad odete u neki grad koji je daleko od vašeg rodnog grada. A znaju vas i slušaju. A tamo znaju pesme, pevaju sa vama, ali uvek je najveće zadovoljstvo kada vidimo da nas ovde vole i pevaju sa nama naše pesme, tako da super je osjećaj. Nadam se da će to da se potvrdi večeras. Da kažemo, ima li puno prilika da se svira u Nišu, da se nastupa u Nišu, odnosno? Pa pazite sad, ako bi pogledali recimo naše karijere, dosta puta smo svirali u Nišu, a i generalno mislim da ima prostora, ima prilike, hip-hop je popularan žanar, ima i dosta izvođača, a sada koliko se ti kapaciteti, bilo što se tiče izvođača i njihovog kvaliteta, bilo što se tiče prostora, koliko se koriste ti kapaciteti, to je sada pitanje, mislim da apsolutno ima mesta da se to unapredi, da budu češći nastupi i da ih bude više. Dobro, ova manifestacija Dođi na amfi je jedna od tih prilika. Kako ocenjujete tu manifestaciju? Evo, ove godine isto ima velika imena. Pa ocenjujem je, obzirom da u poslednjih par godina sam ja i deo organizacionog tima zajedno sa Demonijom i sa drugim ljudima. Koliko objektivan mogu da budem, ne znam, ali ocenjujem je najvišom ocenom. Dobro, šta kažu vaše kolege, drugi izvođači koji nastupaju? Kakvi su njihovi utisci? Za manifestaciju, da. Njihovi utisci isto izvanredni. Mislim da sada pomalo nam je to i možda malo nam smeta, jer uvek su prijatno iznenađeni kako je organizovano sve, kako ih dočekamo. I kao da to ne očekuju. Miška, kao da ne očekuju to, tako da vreme je da ono počnu da očekuju maksimalni doživljaju od ovog festivala. Dobro, ali generalno kad pričamo o tom festivalu, on prati neku urbanu kulturu, to su i neki drugi sadržaji. Pa kako, gde je ta urbana kultura osim ta 2 dana? Mislim, tad je na amfiju, ali gde se sve to dešava? U Nišu. Pa dešava se svuda. Mislim, mi želimo da, pošto to organizuje organizacija nevladena Klub za osnaživanje mladih, KOM 018, taj KOM, to je skraćenica Klub za osnaživanje mladih 018, naravno jasno zato što smo iz Niša, delujemo iz Niša, u Nišu, ali i van Niša. Želimo da mlade sklonimo sa ulice, da ih angažujemo nekim pozitivnim aktivnostima, ali pored toga što su nam nastojanja da ih sklonimo sa ulice, sve to što je urbano, i šta bi trebalo da oslikava taj festival, se dešava na ulici, bilo da su to grafiti kao umetnost, breakdance, također imamo i turnir u basketu 1-1 koji se naravno igra na ulici, tako da to, taj urbani deo o kom pričamo, možda bi najjednostavnije bilo da ga definišemo kada pitate gde se dešava, to se sve dešava na ulicama Niša, a i na ulicama drugih gradova
i to je hip-hop, recimo, jedan njegov aspekt danas. Znači, hip-hopu je mesto na ulici. Da. Zato je ovaj festival na otvorenom. Jeste. I besplatan je ulaz. Da. To je naš poklon građanima Niša. Evo samo sad malo da se vratimo na vaše neko stvaralaštvo. Htela sam da vas pitam, Niš je od uvijek bio grad koji je imao prepoznatljive hip-hopere. Da. Kako se sada vaša muzika razlikuje od one pre 15-20 godina koje su pravili Ding Dong, Defense i ostali pored poslanjih? Slažem se naravno, samo bih dodao samo da imamo značajne izvođače iz ovog žanra koji je recimo počinjao da nešto značajnije bude popularan kada su se pojavili Ding Dong pa zatim Defense, nego su imali od uvek u bilo kom žanru koji je bio dominantan u tom trenutku, bilo da je mainstream, bilo da je neki alternativni pravac, Niš je uvek imao značajne izvođače, pa tako i u hip-hopu, a razlikuje se tako, mislim, na isti način kao što se razlikuje hip-hop bilo gde u svetu, recimo, na primjer, u Americi, koja je kolevka hip-hopa, na isti način kao što se razlikuje hip-hop tipa iz 2000-te i 2019-te, u smislu neke evolucije zvuka, isto se razlikuje naša muzika od njihove na taj način. Ali neke vrednosti, recimo, mislim, možda zvuči kao kliše, ali vrednosti koje se promovišu kroz tu muziku su otprilike iste. Mislim da to treba da se održi kao konstanta. A zvuk, nadam se da smo promenili, da isto zvučimo kao, recimo, Ding Dong ili Defense pre 20 godina ili 15 ili 10, kao što su zvučali, to bi značilo onda da mi nikakav napredak. Da nema nikakve evolucije. Ali kako se to menja, ta muzika, ne govorim samo o hip-hopu, nego generalno o svim, mislim, šta je vuče, u koju stranu, da to neki trend svetski se prati ili kako? Pa dobro, mislim da budemo 100% iskreni, iako postoje ljudi koji prave, i to značajan broj ljudi koji pravi kvalitetnu muziku, ne možemo da sad izdvojimo baš nekog revolucionara muzičkog iz naših redova, tako da te ideje, ta evolucija tog muzičkog pravca konkretno proističe iz nekih ideja koji diktiraju sa nekih drugih, recimo, mesta u svetu, između ostalog, i možda i pod broj 1 iz Amerike, koja je kolevka hip-hopa, ponavljam sada. Tako da, mislim, možda bi bilo, ne možda, sigurno bi bilo glupo da kažemo da mi sada diktiramo neke svetske trendove i to, ali ih, mislim, uspešno pratimo. Jasno, vi ste ranije u nekim intervjuima govorili da je vas u hip-hop odvela grupa Beogradski sindikat. Tačno. Ipak vaša muzika je, bar ovaj trenutno, ova dva poslednja singla, malo nekako, ima više vedrine i teme su nekako ispričane na neki drugi način. Dobro, pa dobro, ne bih rekao, mislim, slažem se, okej, ali ne samo poslednja dva singla, uvek sam se trudio da i kada pričam o nekim negativnim stvarima, da to ne bude crno, da bude prožeto humorom i nekom vedrinom, jer gledam da oslikavam moje stavove i ponašanje u životu i kroz muziku, a ja rekao bih da sam optimista i da i kada postoje problemi, to sagledam sa vedrije strane, da se pronađe rešenje za to neki koliko balans, je moguće, nešto što bi moglo da gura a da se ne skrene u neku malodušnost. To je to. Dobro, što se tiče hip-hop numera, interesuju me semplovi narodnjačkih pesama, znači to je neka pojava koju, eto, i vi imate takvu pesmu. Zbog čega dobro, to? Mi imamo, mi smo među prvima to. Da, da, da. Evo, ako postoji neki trend, možda to nije svetski, ali bar ovde lokalno, možda smo i mi jedni od, da kažemo, rodonačelnika toga. Znači, ne može da se kaže da je bio tako izraženo i sa tako pesma neka koja je imala toliku slušanost kao što je Jug, na primer, pre toga, takav čist sample sa trubačima. Možda sad neko može da se javi da me ispravi, ali nismo to čuli. Tako da, to je sa orkestrom Sejdića. Da, to je njegov, mislim, njegov je orkestar, lično on nije svirao to, nego njegov unuk koji je, to je Nebojša Sejdić koji je preuzeo orkestar, tako da smo sa njima to uradili, ali hteo sam da kažem, pitali ste me kako do toga dolazi. Da. Ništa nije bilo proračunato unapred, iako se to uklapa neko kada bi pogledao sa strane Jug, mi smo sa Juga, šta predstavlja da se skroz uklapa, da prožmemo našu muziku i tim elementima koji su sa Juga, a nisu u hip-hopu. Ali sve je to nastalo spontano. Imam i jedan sample u mojoj pesmi koji se zove 14. septembar, isto iz narodne pesme. I jedan i drugi, jedna i druga pesma, jedan i drugi instrumental su spontano nastali. Poslao je kompozitor, producent, a inače, evo, to sam tek sad shvatio, isti je producent i za Jug i za tu pesmu drugu 14. septembar, to je Dalibor Rajk, ili umetničko ime Rajk. Znači, ništa mu nismo naručivali. On je jednostavno napravio to, nama se svidelo
i te pesme su zaživele i rekao bih možda neskoro da imaju kultni status i jedna i druga, i Jug i 14. Da. Septembar. Tako da, mislim, to je i pokazatelj, postoje, mnogi se javljaju kritički, to posmatraju neko i sa zgražavanjem te elemente folka ili turbo folka u muzici, ali evo, sam način na koji su ljudi koji prate hip-hop i koji su hip-hop fanovi odreagovali na te pesme, pokazuje da postoje u našem DNK nešto protiv čega ne možemo, a to je da nam se sviđa takva muzika i to je to. Dobro, to možda najbolje odslikava pesma Ispod Jug, za pesmu Jug. Tu se baš vidi taj neki boemski duh, nešto. Jeste, to možemo... smo htjeli da prikažemo. Da, nekako sam pokušala da nađem neku definiciju za to. Boemski, urbano, možda nekako taj neki spoj hip-hopa i... Dobro, znači, i to, sviđa mi se to što ste rekli. Znači, kao fenomen je dovoljno značajan da mu treba ime, ali nisam ni razmišljao da mu damo ime, ali razmišljaću, pa možda da to bude neki podžanar koji smo mi izmislili. Može li tako nekako da se opiše možda ovaj južnički mentalitet naš? Kako? Šta me pita? Boemski, urbano. Pa može, zašto da ne, sviđa mi se. Ali ako smislimo nešto bolje, nećete da se naljutite. Dobro, Niš je uvijek imao muzičar iz ovog žanra, možda čak i više nego iz ovog drugog boemskog. Tu vi ste pominjali stalno da eto, i u pesmama imate Tomu Zdravkovića, je li tako? Tako je, pa normalno. Dobro, on vaš omiljeni možda pevač iz te branše. Pa evo, mislim, ja sam inače, nisam baš za to neku klasifikaciju usku, ali ako bi morao da odaberem jednog čovjeka koji je omiljen, sigurno je to Toma Zdravković. Tako da, ako mi tražite da kažem ko je omiljen, i Toma Zdravković jeste. Dobro, južnjak, to je važno. Tako. Dobro, ove godine i Nišvil uvrštava u svoj program Hip Hop Binu. Ona će biti besplatna za posetioce. Pa šta vi mislite o tome? Najavljene su velika imena. Mislim sve najbolje. Mislim da u 2019. prvi put Hip Hop Bina na jednom tako velikom festivalu, možda i znači da oni malo kasne što se toga tiče, ali bolje ono ikad late nego than nikad. Never, što se kaže. Znači, apsolutna podrška, apsolutno hip hop kao žanar, kao fenomen svetskih razmera zaslužuje da na jednom tako velikom i značajnom festivalu. Dobro, opet je od ovog jazz festivalu, a sad se nekako nametnuo. Evo, pre nekoliko godina je počeli ovaj Midnight Stage, gde je elektronska muzika isto našla svoje mesto. Mislite li da će biti uspeha sa ovom? Ja se nadam i naš prijatelj Mali Mire nastupa, tako da nadam se da će to biti uspešno i da to postane tradicionalni stage na Nišvilu, pa možda nekih sledećih godina i mi nastupamo. Hoćete li biti tamo u publici? Ja se nadam, ja bih želeo, samo ne znam tačno koji su to datumi, ako mi obaveze dozvole, sigurno sam tamo. Da li je, to sam htjela još da pitam, neki možda potreban ovde hip-hoperima i ljudima koji slušaju tu muziku, neko možda mesto, neki klub gdje bi mogli da se okupe, da li bi takvo jedno mesto možda promovislo još više hip-hop kulturu i muziku? Pa pazite, mislim, ja kao deo te hip-hop scene sam protivnik toga da se ograničavamo i da se brendiramo na taj način, da postoji neko mesto gde izlaze sada ljudi koji slušaju hip-hop ili gde se pušta hip-hop. Pa dobro, možda bi došli tu neko ko ne sluša, nego bi eto možda voleo da vidi, da čuje šta ovaj grad ima da nudi. Ja se ne bi ograničavao, mislim da hip-hop može da se prilagodi bilo kom mestu i da se bilo u smislu puštanja, slušanja muzike, bilo u smislu uživo nastupa, apsolutno smo prilagodljivi bilo kom prostoru koji postoji u Nišu i bilo gde, znači u kafani, u malom klubu, na velikoj sceni, hip-hop svuda može da privuče publiku i da da dobar show. Dobro, malo pre ste pomenuli, možda samo malo ste dotakli tu temu. Hip-hop je dalje stil života, može tako da se kaže. Pa dobro, mislim, sad ako mislite ono, sada hip-hop je stil života, da sad ja ovde došao sam na skejtu ili da igram breakdance, crtam grafite i da bez toga, bez zadovoljavanja svakog tog kriterijuma, svakog tog elementa, ja nisam hip-hop, onda se ne slažem. Svako može da da doprinos toj kulturi, tom načinu života, onoliko koliko želi i koliko je mogućnosti. Ja kroz muziku dajem taj doprinos i mislim da ja jesam hip-hop i mislim da ono, znači u svakom smislu mislite da nema, da bude ono to the fullest, da nema granica. Znači, može da se bave kao što se ja bavim, ljudi, i drugim stvarima, da i dalje budu na neki način deo te kulture i to je cool. Dobro, vi ste hirurg po profesiji. Tako je. Gde radite? U
kliničkom centru. Pa je vam se desilo nekad da recimo neki pacijent vas prepozna? Dešava se svakodnevno normalno. I kako reaguju? Pa mislim reaguju kao i na ulici, kao i na drugim mestima. Većina ljudi ume da lepo to artikuliše, neki su nekulturni i u skladu sa tim i ja reagujem, ali ono, mislim, oni mlađi baš im se vidi da ne mogu da iskontrolišu tu oduševljenost, iznenađenje i to. Dobro, ipak ne očekuju da vas, oni, pa ne, koji, ne, da, oni da, koji ne znaju. To je dominantni utisak, upravo ste, iznenađeni su, ne očekuju tu, iako ljudi koji me prate znaju i za taj deo mog života, ipak se iznenade i pored toga što znaju da mogu tu da me nađu. Jasno, možemo da čujemo nešto malo sad za kraj o vašim planovima? Vezano za šta? Vezano za muziku. Pa pazite, nisam ja sad izdefinisao neki ono petogodišnji ili desetogodišnji plan kako se odvijaju stvari na sceni. Recimo tokom 2018. apsolutno sam bio neaktivan, ništa nije bilo izbačeno i to se potpuno poklapalo sa mojom motivacijom. Znači nije me nešto sprečilo, nego jednostavno nisam bio motivisan da snimam, da pravim novu muziku, ali evo u 2019. sticam nekih okolnosti, opet se aktiviram, tako da ne znam dok bude bilo motivacije kod mene, dok bude bilo ljudi koji će to da slušaju, da cene što ja ulažem taj dodatan trud pored toga čime se bavim u životu i da pravim muziku, ja ću da je pravim. Ja imao sam i rani utisak da je to možda prikladno do nekog broja godina života, ali kako se približavam tim godinama, mislim da to nije faktor, jer postoje ljudi koji sa većim brojem godina to rade, sve dok to bude kvalitetno, mislim da mogu to da radim, jer me pričinjava zadovoljstvo, a nadam se i slušalcima. I samo još jedno pitanje za kraj, gde vidite budućnost hip-hopa? Ovde, Niškog. Ima li mladih snaga? Pa ima, normalno ima, ali ja se nadam da će neka ogromna zvezda da postane neko za čije postojanje u ovom trenutku mi uopšte ne znamo. Znači da neko dođe iz potpune anonimnosti, da nas sve oduševi, da bude najveća zvezda na Balkanu, a da bude iz Niša. Evo, ja bih bio srećan. Naravno. I mi se nadamo tome. Hvala puno na gostovanju u našoj emisiji. Hvala što ste pozvali. Ja sam Vesna Milić-Radostavljević, a vi ste gledali emisiju 15 minuta.